Bla, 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 bla. Zdravo, dragice, dragići moji. Evo me, tu sam u mojoj kuhinji, ali mi ćemo danas kuvati, jer čitav dan, ne samo ovaj čitav dan, nego bog te pita, otkad ja se pripremam da vam snimim nešto i sve danas ću, sutra ću, posle ću, ovih posljednjih dana, pravo da vam kažem, je omela ova magla koja je kod nas bila, što bi mi rekli, kutisto. I htela sam da vam nešto tu po dvorištu počnem snimati i sve čekam da se raziđe, a bome čitav dan mi je bila magla i vrijeme je katastrofa. Danas, evo trenutno sam poradila sve i sad je nekih 5 sati, a već je mrak. Usput sam još i išla kod veterinara jer jedan od kučića ima upalo uha na sve strane. Gde sam bila, šta sam radila? Kao što znate, u posljednje vrijeme sam imala te radove silne i mogu da vam kažem da su me majstori radovi oko toga jako uzurpirali. Da bukvalno u 6 sati ujutro odem na gradilište pre majstora i posle majstora dođem kući. Kuća u haosu, sve zapušteno, milion obaveza koja treba da se odrade. I valjda se čovjek premori i preforsira i šta se onda desi? E, onda se razbolite. Kao i sve ovde okolo, ne znam kako je s vama, nadam se da ste dobro. Sve ovde neki povatovirus, neka gripa, da li je korona, da li nije korona. Uglavnom to manje ličilo na gripu. Bila temperatura jedno, dva dana. I kašalj, znači kašalj do iznemoglosti. Umeđu vremenu imala goste, došli gosti, otišli gosti, došli drugi gosti. I od te temperature meni šta se iskomplikovalo, jedan kvaran zub koji sam isto tako odlagala, kao i snimanje, kao sve nešto u životu što kao ne mora, ali bit će jednog dana. Valjda od te temperature se pokrenuo upalni proces i ja odem na kraju, kad mi je bilo malo bolje, kad nisam baš toliko jako kašljala da mogu kod zubara da sednem onu stolicu da zinem normalno. Odem i naravno tom zubu više nema spasa da se izvadi. Aj dobro, sedmice, nije baš nešto strašno, ne vidi se to. Ko zna da li treba, manje ćemo jesti za jedan zub manje. I ja nisam do sad nikad vadila zub, tako da ja nemam neko veliko iskustvo. Međutim, bila je jako teško vađenje i vidim ja da mi se zubarka nešto nije baš oduševljena, a sve je prošlo kako treba. Jedino što ona kaže, nema krvi, jel tako? Poruku super, kaže ona, to nije super, bolje kad ima krvi, da se rana zatvori i tako nešto. I odim ja kući, onog trenutka kad je prestala anestezija, onda su počeli bolovi, ljudi moji. Znači, ja ne znam da li na svetu kažu da kamen u bubregu je veća bol od toga. To toliko boli, a nijedan analgetik ne može da vam pomogne. I onda su mi rekli 10 dana da će trajati taj bol. 2 nedelje je trajalo, stvarno, i nikakav analgetik. Ja sam kesu lekova ovde izređala, sve žive, na kraju sam uzimala i one novalgetole. Ni oni nisu pomogli. Onda znate koliko je sati. Znači, ja sam jako malo spavala u nekim insertima od bola. Nisam znao što da radim, nego sam šetala po sobi. I onda mi je bilo smešno što sam ja u stvari išla da izvadim zub da mi bude bolje, jel? Ali, eto, nije mi bilo bolje, bar tada. Sada malko bolucka, ali prolazi. Sa sreće ne moram više analgetike da koristim. I onda, jednostavno, zašto? Zapustila sam se, eto, neke druge stvari u životu, možda koje nisu primarne, one vas odvuku i ovo drugo ostavite sa strane. Tako i vas, jako mi je žao i jako se izvinjavam. Nemojte praviti poteru. Vidim da me tražite, da pitate, sam dobro. Jesam, dobro sam za sad. Bogu hvala, što bi rekli. Ali jednostavno, nedostatak vremena, nadam se da će se to sve stabilizovati i regulisati. I sad ja računam, poslednji moj video je bilo one bajadere, jel, što smo pravili.
To je bilo za moj rođendan. Znači, avgust, septembar, oktobar, 3 meseca se ja vama nisam javila. I večeras ovako, znači, iz avlije, od svinja, bez šminke. Reku, sad moram da se javim ljudima, jer jednostavno, osjećala sam ja tu obavezu uvek i uvek me to griza, ono kad odam, ja treba da izbacim nešto, ja ljudi pita, ja bar da stignem da im odgovorim, ajde ovo, ajde ono. I sad sam jednostavno rekla, znači nema pripreme, nema ničeg, ovako kako je dobro, aj Bož pomozi, kuj ne, nije prljava. Ali čisto da vam se javim i da vam se izvinem zbog, eto, zbog moje neodgovornosti, mislim, prema vama. Jer ja ovo radim zbog vas i zato što vas volim, zato što mi je lepo sa vama i jednostavno. Ali kad prođe neko vreme, nedelju, dve dana i taj mesec kad prođe, onda se nekako još više opustite, još više onako kao saću, znate ono, saću. Još mi ovde u Vojvodinu kako smo inertni i imamo 100 kade što bi rekli. Ali eto, od jednog dođe drugo, treće i ovaj, reko sad stvarno moram da vam se javim. Čisto toliko, sad je još oktobar, na mene računate u novembar, čisto da završim ovaj mesec sa tim javljanjem i da vam obećam, mada nije zahvalno obećavati, ne znam da ću moći ispuniti, ali bar jednom nedeljom da vam se javim, ako ništa drugo, dok se situacija ne organizuje i ne sredi. Na Salašu nema ništa novo, ubilo nas bila suša, trava izgorela, tu sam isto sve mislila, onda snimat ću, jer ako ljudi da snimam, vidite ovo sve žuto po dvorištu, katastrofa. Još ja zalivala neku kocku, ma kakvi, nema to, dok kiša ne pada. Cveće mi nikad nije bilo gore nego ove godine. Znači, to je valjda se obarilo siroto onim sekcijama. Katastrofa, ne znam kako je kod vas, napišite mi dole, ali je bilo, znači baš je bilo toplo. Ja volim toplo, ali ovo je bilo preterano zbog te vlage. Nema vlage, nema ničega. Inače, stanje nepromenjeno na Salašu. Provešću vas možda ovih dana, sad su jako lepe ove jesenje boje i baš uživam, onako mir je, fino je, sve se učutilo, sprema se za zimu i mi sad su krenulo ove slave, sad će biti jela i krkanja, tako da ćemo mi nešto praviti, imamo možda nešto posno, imam milion ideja šta bi ja mogla da vam snimam, baš kao to da, jer neki ljudi kažu kao nemaju ideju, ja imam ideja, ali nemam vremena, nemam kad ću da vam snimim. Dobro, to bi bilo, eto, ukratko ovako, izvinjavam se na mom outfitu i ovim okolnostima, ali ovo je čisto video iz srca, da vam se javim i da vam se zahvalim što ste toliko brižni za mene i što vam nedostajem, to mi puno znači, onog trenutka kad vi meni kažete da vam nedostajem, da pitate gde sam, onda znam da vam je stalo do mene i do mog kanala i da ovaj rad koji ja pružam, nije budala i nije uzaludan. Nego eto, našli smo se. Toliko za sad. Ja kao na kratko, pa razvukla. Javljat ćemo se, ićemo našto. Kuvamo našto, evo, obećavam bar jednom nedeljom da ću vam se javiti. A za ovaj put toliko od mene, pa se vidimo drugi put. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na Salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.